Jednog dana, jedan otac je odlučio da povede svog malog sina na selo s ciljem da mu pokaže kako žive siromašni ljudi. Bio je to inače veoma imućan čovek koji zbog posla nije imao vremena da se posveti svom detetu, ali mu je omogućio lagodan život trudeći se da njegov sin dobije najbolje obrazovanje i da mu ispuni svaku materijalnu želju. Dečak je tako proveo mesec dana u jednom živopisnom selu kod svojih rođaka, jedne porodice koja bi se mogla opisati kao siromašna. Kada su se vratili kući, otac upita sina: "Kako ti se svidalo na selu?" Na što dečak odgovori: "Bilo je veoma zanimljivo, tata." "Razumeš li sada kako žive siromašni ljudi?" "Da, razumem," odgovorio je sin. "Pa, reci mi onda, šta si sve video i naučio na ovom putovanju?" opet upita otac. "Video sam da oni imaju 4 psa, a mi jednoga. Naš bazen se proteže do sredine dvorišta, a njihovoj reci se ne nazire kraj. Naš vidik seže do ograde, a oni ispred sebe imaju celi horizont. Mi živimo na malom komadu zemlje, a oni imaju beskrajna polja. Mi imamo ličnu poslugu koja nam pomaže, a oni pomažu jedni drugima. Mi kupujemo hranu, oni svoju uzgajaju. Mi oko svoje kuće imamo zidove da nas zaštite, a njih štite prijatelji." Otac je ostao bez teksta. Tada je sin dodao: "Tata, hvala ti što si mi pokazao koliko su oni u stvari bogatiji od nas i kako bi zaista trebalo živeti." Mnogi roditelji ne shvataju da su deci mnogo važniji ljubav i pažnja od materijalnih dobara. Veoma često ćemo u životu sresti prave sirotane, decu kojoj, nažalost, roditelji sem novca ništa drugo nisu umeli dati i ostaviti u nasleđe.